ceo života. Pozdrav Sala i Miroljube. Da li Miroljub preporučuje domaće sokove i da li oni goje? Pa zavisi šta misliš na domaćih sokova, ima razni domaćih sokova, uzmeš iseni sok i možeš da ga pasterizuješ, znači on se onako zagreje na 70 stepeni i stavi se u flašu. To su najbolji sokovi. A ima sokove, što radi jedan moj prijatelj tu iz Leskovca, on iscedi sok i stavi ga u zamrzivač. O, da kad se odmrzne, znaš kakav je. Ali mora da se popije vrlo brzo, ako ga... Da, treba bi da se popije u roku od, šta znam, on može stoji u frižderu jedan dan, otprilike, ne znam, možda dva, ali... U principu, on kad se otvori, treba bi da se popije. Tako je. To su sokovi, na kako su dobri, mnogo dobri.